Predlog broj 7 sasvim je to slučajno ispalo, ali govori o 29-godišnjem mladiću koji je završio medicinu u Kragujevcu sa više nego dobrim prosekom i kome je evo sinulo da se upiše u srednju školu. Predlog broj 7. U srednjoj medicinskoj školi u Kraljevu sve je više đaka doktora koji se prekvalifikuju za medicinske tehničare. Lekar Nikola Radojković uveren je da će tako lakše doći do radne knjižice. Računam da ću sa dve srednje škole i sa fakultetom imati veće šanse da nađem posao. Znači, zdravstvena nega imaš prvi, drugi, treći i četvrti razred. Možda je u drugom razredu najkomplikovaniji, jer se tu uče sve medicinsko-tehničke radnje koje lekari ne uče kroz nega pacijenata. Yes. Dodatno znanje poput nege pacijenata nikoli ne pada teško. Većinu predmeta, kaže, poznaje i veruje, lako će ih položiti. Ne verujem ovdje u Srbiji da će to nešto ekstra više da se ceni, ali računom u inostranstvu da ću moći lakše da rađem posao. Na medicinskom fakultetu u Kragujevcu diplomiruje sa prosečnom ocenom višom od devetke, a njegov kolega, sada i drugi srednjoškolske klupe koji ne želi ni ime da mu se pomene, ima prosek skoro čistu desetku.